krevet. Lepo ti rekao sve, jebote. Ajde. Majke mi moje, mi žao, opet nisam takav, takav tip. Mm, jesi ti ovo kaže za stolom i ti ga prihvatiš na zbog. Zamisli. Ako si ti veličina, taj ti jebote. Ajde mi sad to kada. Ne mogu, vidiš da mi ga žao drag opet. Drag jebo majku ne, svoju, ne, drag ne, mi. Drag. Specifičan je, a drag. Nevjerovatno. Ali ko će vam tako? Daš zato bi on. Dobar nije loš momak, uopšte neće nikom loše napraviti, vjeruj mi. Pa zato mi je žao da već znam... Već mi kaže da blejemo kad iziš. Da znam da je govno. Urniso bi ga. Jel mi vjeruješ ti, brate? Ja bi ga bre... Nagrdio bi ga. A ja bi... Nekom... Nije dobro. Ma dobar, bre, zdravo. Ma de to, nego, ovdje je takav tip. Dobro. Jel me razumeš, brate, on je takav tip i ne može to, to je jednostavno tako. To je jedan od 10.000. To je jedan od, nije 10, to je viš, jedan od milion, druže. Ma jedan od milion, vjeruj mi. Da ih je 2-3 u Srbiji samo. Pa ima ih možda više, ali jedan od milion. I opet mi bude žao kad, kad vidim da me gotivi, razumeš, vidim da gotivi, me voli. Pa dobro. Ne mogu, moram da ga vratim. Moram da ga vratim, moram da ga vratim i to je zabavno. Ne mogu, ne dolazi u ob, ne bi ga mogao pustiti, gledati tamo da ga svi govore kako sam ga izbacio, ali... Ne bre, svaki put budeš bio vođa, moram budu obiljeti. Svaki put će biti obiljeti. I ustane da jede, jesi vidio. I ti kad ispadneš, stavi ga za vođu. Za vođu ga stavljam čim ispadne. On je za mene number one. To ti kažeš. Ja ću vidjeti da glasim, kad ja iznim, pošto ja prevasim, ja ću vidjeti da sve nagovaram da glasim za njega. Znači, ne mogu, majke mi moje. Žao mi. Jutros vidim, ja ulazim u kuću, on u ćošak ćuti. Gleda, ali me iznervirao rodni. Je, ružo mi. Pa rodni iznervirao me, brate, pitam ga sa koliko si žena spavao do sada, on kaže sa jednom, samo sa njom. Pa malo je to, brate, jel me kapiraš, ponižava. Brate? Ponižava me, bre, brate. Malo inteligenciju vređi, pa to nije lepo. Ponižava me, brate. Ja tebi to nijedan put do sad nisam radio, a Boga mi ni ti meni, a... Nikad, ne brate, se banciju razumijemo i sve spardamo, te spardamo, pa se smijemo odmah se, nasmijemo odmah se, kažemo zjeba. Sprdam se. On ode još čovjek. Šodi iz hotela, on tebe ispada, bre, da dostoji pri tome, jebote, što je rekao. Si vidio? Nemo šta. Si vidio to? Ne može. Meni to je ružno. Onda daj nemoj se družimo. Kada ga ujutro opet pošaljem. Ma ne. Juta ću. Neću ujutro, sutra već. Šali se. Joj, te ga opet vratim u kuću, kažem, ajde kuću. Nemam srca, majke, mi jako mogu, da Bog da crko, eto. Ne mogu, majke. Yeah. A moramo i kod Marka da se vratio i tu si napravio isto propust. Tužan sam spava čovjek od ponedeljka. Ko? A Marka. A da njega se totalno zapostavio ovih par dana. A zajebao i čovječ. Ti ga poslao... Vidiš da ga nema niđe. Ti ga poslao u izolaciju, on kod da je otišao... U Ameriku. Znaš šta mu treba poslao? Rehabilitacija. Da. U fotelju i stočić. I noge na stočić da staje. A da je čepri čega pita, šta kad bi dašao bi bio njeg bi vratio. E ti to rekao stvarno? Da, slušaj, kaže od meni. A čekaj, ga gledaš li u cufa dok on priča? Da, tu ovo da kraju kaže od meni, kaže... Ma vratio bi, ja sam pošten, kaže, ja bi to odmah vratio oko 10%, kaže, ono što sleduje pronalazaču, da. I sad ja pitam, dobro razmisli da ne, znaš, kaže on, ma jest, kaže, da uzme posle da me nađu neki da me izlome. kaže, zamisli, kaže, da sam ti rekao da 950.000 dam njoj, pa ti bi me, kaže, ubio. Bi ga tada isto rata pika. Tamo da bi dao u kući. Tam bi napolje spao. Jao jebote život. Brate, ovo stvarno ako istinu druže. Na šta si trebao da mu kažeš? A?
Ne možeš u kući da spavaš. Možeš samo u izolaciji. Sineć. Sad ću mu reći. Ja. Sineć. Rekli mi danas na kapi, neće te kazniti, nisi znao. Ali ja kao vođa moram da ti kažem. Da. To kad se desi, moram da ti kažem. Joj, vidi da je govno čoveka. Mislim da nije. Ima u orbiti da je dobar dečko, da nije loš uopšte. Imam tako neko mišljenje. A da mislim da je neka džukela. Pa već bi... Kunem ti se, mozak bi mu popio ovde. Kašu, svi. Nego ali nemam ja, nemam ja, znam, malo se našalim i to. A mislim da može da istrpi svakako. Može, može. Ali ne mogu, nisam ja takav, ja volim malo se zajebam i to, razumiješ, nisam taj tip da ga ja sad, malo ga ja tu bacim u Trumpa, ga oladim, razumiješ, da ne bude da... Da ide u totalu. A šta bi on radio, druži, da mu nije mene ovdje? Ja ne znam, kako bi on izdao to svoje? Kako, tu bi ga, tu bi... Kroz pitanje ispitivali bi ga. A šta bi ga ispitivali? Ko bi se, ne znam. Kako si osjetio bio momenat, jeva? Jesi ti lud? Pa sam 5 godina ovdje duže, ja sam upoznao više ljudi nego svi ovi ovdje da se sastave. Jeba. Jesi ti svestan toga? Kaže Brandon produkt, pa druže produkt.